Dobar dan svima. Ovo je posljednja emisija u ovogodišnjoj sezoni Sport Indeksa i Radio Televizije Studentski grad. Nažalost, mi smo pokušali da dovedemo nekog ekskluzivnijeg gosta, ali smo se opet odlučili da se vratimo na beogradski sportski turnir i Best koji je održan u maju. I doveli smo jednu košarkašicu koja je igrala za Fon, koja je tada osvojila turnir, bila je dominantna i prosto zaslužila da je pozovemo. E sad, problem je što je ona umeđu vremena osvojila još neke stvari, ali o tome ćemo više kada budete videli ko je moj gost. I prvo pitanje, kako je bilo na balkonu? Dobroveče. Dobroveče, da. Na balkonu je bilo emotivno, pošto ja važim za najsuzdržaniju ekipu naše... Osobu. Da, najsuzdržaniju osobu naše ekipe. Ali da, taj moment, mislim da nisam uspela baš da se iskontrolišem. Ne, stvarno, bez teksta za sve nas i prosto gledaš tolike hiljade ljudi ispod tebe i ne znaš kako da se ponašaš, da im iskažeš zahvalnost što su tu i što su došli i... Mislim, ono što smo pričali i nebitno i dalje je bilo i nekoliko stotina ili je bilo nekoliko hiljada, sama činjenica da su došli, mislim da nas je sve toliko ostavila bez teksta. Znači, nije fraza, to je nešto za ceo život, nešto što je, ne verujem da će bilo ko imati moment u karijeri da ga nadmaši. Ali to je studentski turnir u Budimpešti što igra sad u Rumuniji i Mađarskoj. Zbog toga, nije zbog Besta, bila na balkonu. Prvo da ti javno čestitam ispred cele redakcije i prosto hvala ti jer si sjajan ambasador i srpskog sporta, vedra nasmejana i ambasador studentskog sporta jer ponekad dođeš na neki turnir. Ali ajmo sad da krenemo ozbiljno o reprezentaciji i o postignuću u Budimpešti. Krenemo od početka, pozvan si u reprezentaciju, pripreme, posle dugo vremena, kako je to sve tebi izgledalo? Pa dobro, ja u šali kažem da sam ja ubedljivo najbolje prošla jer sam bila svega mesec dana u cijeloj priči, samo 10 dana na pripremama, tako da sam propustila i visinske pripreme na Zlatiboru i kondicioni deo, tako da sam kao imala sreće, a na kraju sam pobrala sve uspehe koje ostale. Ali ne, ali stvarno super priča jedna, zaista ja... Ne znam koga bih bukvalno izdvojila, ali eto, to je na neki način i dovoljno, što smo stvarno, imamo dobru ekipu, imamo dobru grupu ljudi, dobre karike, stvarno svaka je drugačija, ali to nam valjda i daje na interesantnosti da je uvek živo i zanimljivo i onda se to valjda i prenese na teren. Stvarno smo nekako onako grupa koja uvek se zabavlja i uvek radi nešto interesantno. Kao i sve velike rezultate, oni krenu sa onako tihim početcima, tako da sumnjam da, koliko sećam, javno sam nije ispratila sa nekim posebno velikim očekivanjima. Pa, šta znam, realno one su zaslužile pažnju, mislim, tim nekim uspesima poslednjih godina i veća je pažnja, eto, pogotovo upoređen s periodom kad sam ja igrala poslednji put za reprezentacijom, stvarno i bilo je više nego što sam ja pamtila. Naravno, sada imate različite osobe, neke su suzdržano govorili o očekivanjima, neke su još tada najavljivali neke uspehe. Mi smo u suštini znali na neki način šta je nama cilj. Prvi osnovni cilj je bilo kvalifikacije na olimpijske igre, a posle sve to što je došlo na neki način jeste neočekivano, ali na kraju i tokom perioda priprema i svega kad se setimo što smo pričale, svaka od nas je imala to negde u mislima i da kažem sanjala o tome, samo što eto valjda iz straha ili čega već nisi baš javno smeo o tome da pričaš. Dobro, ali mislim, i vi ste bili toliko suzdržane da ste tek u finalu rekli, sestra Dabovića prokomentarisala izjavi da su rekli da se vide u finalu, odnosno baš ste priželjkivali finale, ali kako je to kad zaista dođeš do finala, kako je to kad zaista pobediš polufinale i onda kažeš, ali ja sam očekivala zašto sam toliko uzbuđena i slično. Pa, ja iskreno, mislim, ja kažem lično i na neki način po našem ponašanju pre finala, mislim da smo mi za finale bile rasterećenije nego za bilo koju utakmicu pre, jer si ispunio sve ciljeve, znači kvalifikacije za olimpijsku, medalja je obezbeđena, napravio si korak u napred u odnosu na ranije. Tako da mi nekako, ono, baš su nas svi pitali jer sada isplivavaju svi mogući klipovi, svi mogući materijali.
Tako da su nas pitali ovaj, kao pa ono, igrale ste, pevale još pre finala. Mi smo stvarno na neki način kao, bilo je dobro, šta je trebalo, obavili smo, ovo je sada za nas i da idemo da igramo i uživamo u košarci i tako je i bilo. Pa i bilo je ispod na kraju fenomenalno. Da, običala, javnost nam običala balkon čim ste ušli u finale, da. Ovo, tako da nije bio ni taj povod. Ali koja je utakmica po tom mišljenju prelomila? Gde je bio taj trenutak kad si ti možda shvatila da ste vi zapravo pravi tim i da ste zapravo stvarno možete da dogurate daleko? Pa, po meni utakmica sa Španijom, mislim da je bila bitna, jer mi smo u prvom delu izgubili od Rusije dosta ubedljivo i posle toga nam je trebalo, tražili smo se na neki način, ostavilo je to efekte, čak ja kažem, nije bitno što se osjeća na terenu igri, osjećalo se van terena, oko nas neka nervoza, ali protiv Španije, mislim kad igraš protiv aktuelnog šampiona i vidiš da se boriš s njim 37 minuta egal, mislim da nam je to bio znak da to je to, tu smo, među vrhom smo, zaslužujemo. I da posle toga je polako se krenulo na gore. Mislim da je bitno što, mislim da je baš negde od Španije Ana počela da igra znatno bolje, što je nama bilo veoma bitno. Tako da, ne znam, mislim da je ta utakmica bila dosta bitna za dalji tok. Ali, ajmo objektivno, s obzirom da srpska javnost baš nije upoznata sa evropskom ženskom košarkom, po kvalitetu, da kažemo objektivno, ništa nije objektivno dok ne pokaže teren, zar ne? Je li ovo objektivno zaslužen rezultat? Mi imamo sjajnu Anu, ti koja si ipak osvojila Euroligu, Milica koja igra sjajnu u kontinuitetu, pa se uklopila i strankinja Danijela Pejđa, koju ćemo pričati. Pa, ako ćemo iskreno, nije objektivno možda po igračicama, jer uzmimo, mislim, ja priznajem, sem mene, Jelene Milovanović i Maletića i Duković, mi nemamo evroligaške igračice. Da ne pričamo o tome što se mene i Jelene, niko nije u kontinuitetu evropska evroligaška igračica na visokom nivou i da igra u jakim timovima. I to što je na neki način razlika i tu se vidi razlika u iskustvu u odnosu na druge ekipe, da nama realno manjka. Tu ne možemo se poredimo ni sa Francuskom, ni sa Španijom, ni sa Turskom, ni sa Rusijom, jednom čak koja je slabije prošla. Ali nadoknađuje se, ja mislim da mi to nadoknađujemo našom borbenošću, našom voljom i stil koji je nama Marina usadila da igramo, mislim da drugim ekipama ne odgovara, a s druge strane da baš time što mi nemamo, nama odgovara. Da, da. Pa dobro, što kažete, možda nisu očekivali ni protivnici, niče očekivali toliko dobrog rivala preko puta. Pa ja mislim da sigurno ima i toga udela, jer neki su nas stvarno potencirali kao favorite, barem za prva tri mesta i neki kao, ajde, stručnjaci košarkaški, ali mislim da niko nije baš očekivao da će naša forma se toliko podići u odnosu na šampionat, ali imali smo stvarno sreće i baš i sa dovođenjem Amerikanke, sa ulogom koju je ona obavljala u ekipi. Imali smo sreće da je dosta igrača u određene utakmice žrtvovalo sebe i svoj lični, kažem, ego da bi dozvolili nekima drugima da se dignu i da vode ekipu. Tako da, na kraju je stvarno ispalo da nešto imamo dobre igračice, ovako individualno, što nego da imamo par stvarno velikih osoba, što ja mislim da je još veći kvalitet. Sjajno. Pomenula si Amerikanku, odnosno da kažemo Srpkinju sada, pravu Srpkinju, neku srpsku snajku. Sad je neumjesno pitati da li si za naturalizovane strance, ali u praksi kako se to pokazuje? Mislim, pokazuje se sjajno, rezultat govori. Ali kako se ona uklopila, kako se ostale devojke prihvatile, da li je to bilo, da li je zaista kao da je Srpkinja ili... Pa, ja mislim da smo mi stvarno imali sreće i s druge strane, naravno, Marina je pokazala umeće izborom Paige, jer uglavnom se te Amerikanke koje se biraju ili neke druge naturalizovane igračice bira individualni kvalitet i one su uglavnom veće zvezde, samim tim odjedan put se ekipa podređuje njima, one više igraju za sebe. Paige nije, ona iako je došla tu, eto, ona će do godine igrati Euroligu, što iskreno, dakle, ne igra ni jedna trećina naše ekipe. Znači,
očekivano je da je ona tu ipak među nosiocima. Ona je stvarno prihvatila ulogu da igra odbranu za nas, da se tuče sa igračicama duplo većih dimenzija od nje, da skače. I mislim da to govori isto to. Jedno je još kvalitet igrački, ali i kvalitet kao čovek, što je ona na neki način žrtvovala sebe za ekipu, a da ne pričamo koliko se uklapala van terena. Ja u šali volim da kažem, bože, šta li njoj zaista prolazi kroz glavu dok je sa nama? Velika afera, mama, krala živo, tuđ sev, mesto savo najs za Davis Cup, jel ona je što uči naše pesme, što izlazi sa nama, realno ne razume, jel mi ipak uglavnom svi pričamo srpski oko nje, ponekad neko malo uđe u razgovor, ali nije to to. Tako da ona je provela maltene 2 meseca priprema s tim devojkama i uklopila se kod je jedna od nas, što mislim samim tim i govori. Bukvalno to je činjenica da smo imali baš puno osoba koje su se podredile timu. Znači do godine će ona znati srpski. Moguće. Naučila da peva himnu što smo videli, ali ono što je još interesantnije, po mom mišljenju i po mišljenju svi koji smo gledali, je taj ples. Cipen, cipen, ajde lup, ajde cvaj, ajde! Cipen, cipen, ajde lup, cipen, cipen, ajde cvaj, cipen, cipen, ajde lup, kaka srpska. Da, iskreno većina, kogod pita kao, pa odakle vam ta pesma i odakle vam ideja za tako nešto? Verka Srdučka. Jeste. Sara Krnjić je odgovorna za to. Sara je vođa navijača na našoj klupi i po meni vođa atmosfere u ekipi. Da. Što je jako bitno, iako je ona, što je ironija, imala najveću minutažu tek u finalu. Ali Sara je zaluđenik za film Pitch Perfect i mi smo organizovano išle cijela ekipa da gledamo zajedno, jer ona voli, ja sam volela prvi deo, sam isto gledala nekoliko puta i mi tu kao organizujemo, idemo svi da gledamo i tu se provlači ta pesma u jednom delu. I ona se setila i gledala i onda je tako, nismo ni svi ni bili prisutni, nego obično neki od nas pre utakmice šutiraju, neki se u slučionici zagrevaju, gledaju videe i slušaju muziku i ona je, hvala Bogu, demonstrirala svoje umeće uz tu muziku, što je bilo na oduševljenje cijele ekipe, tako da malo po malo si pridruživale su se igračice da bi konačno cijela ekipa ples prvi put izvela posle finala. Ali da, i mislim da je veliki udeo u tome što Sara Krnjić, Jelena Milovanović, Neca Jovanović i ja smo zajedno osvojile juniorsko evropsko prvenstvo i isto tako i tad kad smo osvojili smo imali neki ples uz neku pesmu. Ali dobro, to samo govori, ako on imala veliku minutažu, to samo govori da je baš svaka igračica birana sa određenom ulogom. Pa jeste. Mislim, na neki način nekada poželim stvarno da me ljudi pitaju o drugim osobama naše ekipe, jel Ana... Hajmo redom. Ali bukvalno, jel Ana sigurno, ja isto, Milica naravno, mi dobijamo veliku pažnju iz raznih razloga, ali tu ima toliko osoba koje zaslužuju pažnju za različiti udeo u ekipi. Znači, Saru sam već pomenula, mala Saša Čađo koja isto je malo igrala, po meni predobro dete, znači to dete stvarno ja kažem da je uramiš i da je držiš na zidu koliko je dobra i takva osoba ti isto treba u ekipi, neko ko malte ne sve sprem može da istrpi i tu je za svakoga. Ne znam kako ova mala Tića Eduković isto je, mislim ja ih se zovem mala u suštini, uopšte isto toliko mlađe od mene, isto nije imala u početku toliko veliku ulogu, čak su i bile dosta teški momenti za nju tokom priprema,
I na kraju se vratila i kad je bilo najpotrebnije, bukvalno je i počinjala sve više i više da igra. Ne znam, Daja koja je počinje u prvoj petorci, a ima neku ipak podređenu ulogu timu isto i koja je jedna od glavnih isto naših animatora u ekipi, Neca Jovanović, za koju ja kažem da je devojka možda moje najprijatnije iznenađenje tu u svojim igrama. Stvarno, bukvalno te osobe koje bi čovjek rekao da su manje bitne i manje pažnje ljudi daju, a ja mislim da su svojim ulogama doprinele uspehu više nego mi. Jer lako je kad imaš slobodu, kad imaš loptu u rukama, kad znaš da možeš da radiš šta god hoćeš, pa i doći će ti. A teže ti je kada na neki način ipak moraš da razmišljaš o tome šta će biti kad napraviš grešku. A one moraju da razmišljaju o tome i opet su doprinele uspehu i mislim da to dokazuje upravo koliko su one u stvari bitni šrafovi za taj uspeh. Da. Šta, mislim, idete u Rio, to je Brazil, jel te malo da se igrate s Amerikankama? Da, da se igrate s Šta očekuješ? Da li već polako si mislima tamo ili se spremno za sledeću iskreno sezonu? Ne, zato što da, imamo prvo klupske sezone, drugo što nas očekuju kvalifikacije za evropsko jer se menjao format. Dobre. Tako da čak i mi kao šampioni moramo da igramo i to se igra tokom sezone. Tako da će biti malo drugačije, ali mislim da, ne znam, jako je daleko da svi vidimo taj Rio onako u mislima više kao nešto nerealno, bukvalno, da nismo ni svesni da ćemo mi zaista biti tamo, jer sama ideja da ćeš upoznati naše najbolje sportiste i biti sa njima u selu olimpijskom, da ne pričamo o tome, ono, mi se šalimo kao s kime ćemo prvim da se slikamo od svih tih najboljih svetskih sportista. Tako da to će biti doživljaj po sebi koji na meni na neki način samo bitno da mi to preživimo u smislu da nas to malo ne udari, da nismo ipak fokusirani na igre, ali dobro, ja mislim da zato imamo Marinu kao selektor koja da se pobrine za sve to. Držat će nas sve pod kontrolom, kao što do sad. I jedno jako važno pitanje, ono što pretpostavljam da svi u ovom svetlu i ovih rezultata niko ne postavlja to pitanje. Šta sad sa srpskom košarkom? Nažalost, srpska ženska košarka se svela na, da kažem, jedan klub koji ozbiljno radi, to je ŽKK Radivoj Korać. S Partizanom smo imali priliku da vidimo šta se desilo kada je mi Marina otišla. Tu je, mislim, šta sad sa srpskom košarkom? I sada opet ne treba da zaboravimo da treba da ovaj uspeh ne treba bude sad pa za 20 godina da odemo na balkon ponovo. Pa ne, meni je jedan od, da kažemo, najlepših posledica našeg uspeha su reakcije devojčica koje stvarno se dosta javljaju svima nama i može dres, može majica i tako neki detalji što stvarno je me na neki način i najveće zadovoljstvo i mislim da je tu treba pokušati najviše da se privuče što više devojčica koje bi počele da treniraju, jer naša baza je i dalje dosta mala. I što se tiče klubova, nažalost, tako je. Uglavnom, klubovi preživljavaju bukvalno na godinu dana i to ako skrpe i ide se iz krajnosti i krajnosti toga da imate klub koji jedne sezone napravi bum do toga da do godine maltene je na ivici egzistencije. Da. Ja ono što mogu da kažem jeste da nažalost ni situacija u Evropi nije bolja. Realno je da ženska košarka je dosta u padu, jer kriza je svugde, ženska košarka nije toliko popularan sport. I time ne umanjuje uspeh reprezentacije? Ne, sigurno da ne umanjuje. Mislim da s obzirom na našu ligu je naš uspeh sigurno ogroman. Ali da, ali to je nešto što... Mislim, iskreno ne znam kako se može rešiti taj problem, jer realno je da naš savez i organizacija poslednjih godina stvarno rade na tome i pomažu, ali ne znam i budimo iskreni, naše većina najboljih košarkašica, mi smo se razbežali prvom prilikom kad nam se ukazala. Samo jedna devojka baš koja igra u Radivoju je bila sad u 12, ali tako? Jeste, samo je jedna iz Radivoja Koraća. Koja igra srpsku ligu. Jeste, tako da, ne znam, iskreno mislim da
da je to ipak neko pitanje koje čak i bez obzira na naš rezultat će morati daleko negde u budućnost da se rešava. Pa, mislim, svakako, ajde sad da zaključim pa krenemo ovim čime smo počeli zapravo bestom. Činjenica, ali vi sad imate, ako imate nešto, imate tu moć da kažete kakvo je stanje. I da nemate moć da menjate, to je glupo tražiti od vas. Ali da kažete i da apelujete, to svakako... Pa ne, mislim, sigurno, ta tema je doduše dosta bila i aktuelna posle prošloga evropskog, kad su one relativno isto napravile uspeh, Partizan se tad bukvalno ugasio. Da. Mislim da svaka od nas što može jeste da pre svega se okrene klubu iz kojeg je potekla. Ja recimo lično mogu da kažem da bez obzira na kom nivou sam ili u kom klubu igram. Ja u Srbiji kad sam, ja recimo uvek treniram sa Zvezdom, jer je to klub iz kog dolazim i njihovog trenera Dragana Vukovića zaista cenim i kad god sam u Beogradu trudim se s njima treniram i recimo Zvezda ima fantastičnu bazu mladih igračica koje su njima celu prošlu sezonu iznele seniorsku ligu iako su sve kadetkinje i juniorke. I mislim da s jedne strane samo treba se naći ta neka ravnoteža između davanja upravo prilike tim mlađima, jer mislim da sad pogotovo u poslednjih godina opet imamo jako puno talentovanih igračica i treba se naći prilika da se da njima da igraju, ali da se ipak ima tu i nekih iskusnih igračica koje bi tu bile za primer, jer se ne trebaju ni previše opteretiti. Je sad ono što je na nama jeste da možemo stvarno da apelujemo, to što ste rekli, da pozovemo svako ko može da pomogne, jer iskreno mislim da i bilo kakva pomoć će ženskoj košarci užasno značiti, jer naspram nekih drugih sportova, pogotovo muških, ženski sportovi, ženska košarka može za neke sponzore, to su mizerne pare kolike bi trebale da se izdvoje da pomognu. Da. I sad da se vratimo na one događaje zbog kog nisi bila na balkonu, ali prepoznat ti je jednako drag. Ti si u maju, to mi stalno sad pričamo, ti si u maju zapravo igrao studentski turnir i svi koji nisu mogli da te gledaju u Euroligi ili koji nisu mogli da odu u Budimpeštu i u Rumuniju i Mađarsku, mogli su dođu lepo u halu sporta ovde 500 metara dalje i da te vide u dresu tvog fakulteta. Koji je to fakultet i kako se ti provela ove godine? Jeste, ja igram za Fakultet organizacionih nauka, za FON, i bukvalno čim se sezona u Pragu završila sam nastupala na Bestu, koji realno, pošto ja nisam omogućila se ni mnogo da putujem, sa fakultetom nosila turnire. Best je sigurno moj omiljeni fakultetski turnir. I stvarno je uvek je zanimljivo, uvek je super. Ivana Jurić je tu glavni organizator i ona to stvarno super organizuje i ja imam fenomenalnu ekipu iz tima sa fakulteta, iz naše košarkaške ekipe, gde je većina njih i došla da me podrži na prvenstvu u Mađarskoj. Tako da meni su to stvarno uvek super sećanja i uspomene na neki način. Možda za mene je to upuštanje i razonoda, ali s druge strane se divim kad vidim koliko prvo moje sa igračice, onda i svi drugi sportisti to stvarno veoma ozbiljno shvataju i ozbiljno se pristupa i samim tim organizacija iz godine u godinu bolje. Recimo, ja sam taj Best prvi put igrala, ja mislim, pre jedno 4 godine i sada kad pogledam, to je još bolje i još neki viši nivo nego što je tada bilo. Tako da mislim da su to stvarno neke kvalitetne priče koje bi trebalo i više da se čuju. Ti si sa 2 Euroligi igrala prvi put Best. Jeste. Jer morala se sve dokažeš na svim poljima. Pa dobro, hvala Bogu, pošto ja ih uvek šalim, pogotovo kada sam okružena ljudima iz sveta košarke, se uvek šalim sa mojim koleginicama, rekom, prestanite me zezate, rušite mi autoritet u potpunosti, pošto su njihove šale Best te je prodao u reprezentaciju. Nabila si statistiku na Bestu, pa te je selektorka primetila. I tako, imaju dosta pošalica na tu temu. Ali ono što je interesantno, ti stvarno studiraš državni fakultet i usklađuješ vrhunsku košarku sa tim i, nažalost, mnogo tvojih koleginica iz fakultetske ekipe je moralo u jednakom trenutku da bira
ali ti si ipak odlučila da onako kao pravi šampion zaista uđeš u koštac sa, sa obe važne stvari, mislim i sa vrhunskim sportom i sa fakultetskim obrazovanjem. Kako si uopšte, kako to izgleda u, u praksi? Pa dobro, mislim, ja od početka još i kad sam kao mlađa igrala, a išla u osnovnu gimnaziju školu, obrazovanje bilo užasno bitno što za mene lično, što za moju porodicu, i kada je došlo do toga da upisujem fakultet, znala sam da ne želim da upišem privatni, nego da, da želim da upišem državni fakultet. I FON sam recimo izabrala jer su oni pored ekonomije tada jedini imali studije na daljinu. I na neki način tako je došlo do izbora, da bi kasnije, evo, što više studiram, on stvarno je po meni fakultet koji najviše se svake godine razvija i stvarno uvek ima neke nove dodatke organizacione. Mislim, uvek nešto novo je, se otkriva i otvaraju na fakultetu. Mene je to stvarno fascinantno, jer ja retko dolazim i onda kada dođem uvek je nešto što sam kao pa dobro, ovo nije bilo pre ili ovo mi je nepoznato. Tako da sad kad gledam, stvarno je bio pun pogodak. Oni sportsko, da kažem, odeljenje i to odseci sportske ekipe na FON-u su stvarno brand njihov i radi se na tome da, da se pruži podrška svim sportistima koliko je moguće. I ja sam imala tu sreću da FON je uvek imao razumevanja za sve moje obaveze, u smislu samo da ako ne mogu da dođem na ispit ili nešto, da, da, da nikada nisam naišla ni na kakvo maltretiranje, jer ima naravno u Srbiji situacija da neće ljudi imati razumevanja, da pokušavaš da ostvariš jedno i drugo, što se na FON-u nikada nije desilo. I eto, posle osvajanja evropskog, jedna od prvih čestitka mi je bila i od dekana našeg fakulteta, što, što je meni stvarno milo, jer smatram da ženska košarka, nažalost, nije neki sport koji će te obezbediti za ceo život i da je potrebno da se razvijaš u, u više pravaca. I tako da, kogod se interesuje i od mladih sportista, mislim da je veoma bitno da, bez obzira da li odluči da nastavlja da igra ili ne i na kom nivou, da, da je veoma bitno da nastavlja i svoje školovanje. Ono što je to, FON je čestitao tebi i tvom kolegi sa fakulteta, ali MVP-u Svetske lige u vaterpolu Dušanu Mandiću, tako da FON se, jel te, ovaj, FON je jako srećan što ima takve studente i takve sportiste. I tebe bih pitao šta, šta Sonja Petrović planira sledeće godine i šta Sonja Petrović planira onako sledećih sezonama, da li ostaje u Pragu? Da, ostajem u Pragu, krajem avgusta treba da se javim za početak priprema. Sad ćemo samo da vidimo za nastavak godine i sezone, bit će veoma bitno šta će biti isto i sa fakultetom, jer meni je LM plan bio da završim fakultet ove godine, ali to je bilo dok, dok nije upalo osvajanje evropskog u te planove. Dobro, imat ćeš, dobit ćeš SS-u, to je dovoljno. Da, tako da, ovaj, tako da vidjet ću koliko ću to stići, ali dobro, ovaj, ja se šalim, teško da ću ponoviti sezonu ko što sam imala, da baš osvojim sve u čemu se takmičim, ali vidjet ćemo. Mislim da će svakako biti interesantno za mene baš s tog aspekta da čak i ako ne uspem da osvojim što jesam, kako se izboriti sa time da, da posle šampionske sezone moguće je da ću morati da, da prihvatim i poraze neke. Dobro, pa bilo ih je, bilo je poraza, ali nije, ali pa bilo je poraza, ali ishodi su uvek bili dobri, da. Da, ovaj, i ono što, kad smo razgovarali prvi put sa tobom, to je bilo baš na Bestu, ti si rekla da ti se nisu slegli utisci od Evrolige, pa imala si ovih pola sata da ti se slegnu, ako već do sad nisu. Treća Evroliga sa dva različita kluba. Dobro, ja ovaj, na neki način ovu Evroligu izvajam zato što je moj udeo u njoj bio mnogo veći. Moja uloga je bila mnogo značajnija i mnogo je draža zato što smo mi ipak bili najmanje tu očekivani za titulu. I onda je nekako cela priča ko priča o papeljuzi. Ovaj, ali stvarno utisci se sa Evroligom nekako sležu polako, pogotovo što sam na Evropskoj imala priliku da sretnem i mog trenera iz kluba i moju saigračicu. I onda tako često sumiramo i fenomenalna sećanja
koja, ja mislim da, da teško će se kada ovaj, tako nešto osetiti opet, jer smo igrali kod kuće i bile su pune tribine, mislim, naši svi prijatelji, rodbina, poznanici, tako da Euroligu, kažem, imam još godinu dana da te utiske sležem i da uživam. Za Evropsko ću imati 2 godine, to je malo bolje ovaj, pre nego što neko pokuša da nam uzme tron, ovaj, ali dobro, sigurno to, takvi neočekivani uspesi, čovek ipak mu treba vremena da na pravi način doživi. 4 takmičenja, 4 zlatne medalje, možda je to tebi ovako, pošto si skromno neočekivano, ali baš neverovatno zvuči. Ovaj, hvala ti mnogo što si bila u našoj poslednjoj emisiji za ovu sezonu. Ono što bi ja taj ispred reakcije Sport Indexa ti se zahvalim, zato što si pravi ambasador studentskog sporta i mi smo i mnogo više pažnje za čitav studentski sport izazvali tvojim uspesima na evropskom takmičenju, jer smo malo bi zloupotrebili to i onda smo stavili to u prvi plan, da kažem, evo, koga ste mogli gledati na studentskim terenima, makar na jednom turniru. Vas pozivam da se odmorite preko leta, malo gledajte preko na sajtu sportindex.rs i na našem YouTube kanalu koga smo mi sve ugostili. Sonja je redak primer, zato što je Sonja jedina ili druga osoba koja je došla u emisiju nakon što osvojila medalju. Ugostili smo mnogo ljudi koji su posle našeg gostovanja uzeli neko takmičenje u njima važnom sportu. Dobro, neka bude duplo i pre i posle da osvojim po nešto. Mi sad se za Rio, ovo je najava za Rio. Uživajte, pa se gledam sledeće sezone.